Već uči, evo ti. Već zna. Ti još poruči, zna tu i čače. Samo nek uči dobit će. Tata Viko, mi bili u Makedoniji, onda ako bi od njih godine, još on došao komšija svirao, a Marin tak je malo. Ko će se čistima svirao u koncerti? Došao na voda. Vara. Kafička mater sad rekla da zatvori. Evo ti drugog ne. Ti kad nasičeš svima, onda tamo, evo vidi kako, ovako ko prši. Ti što popravi, malo ćemo se Ovo mi je zapiti ja, baš tomati i ne bi slatko. Dobro? Ljuši. Češ onda sad. Daj mi jednu. Pa ima tamo u koferu. Ti voli doći kod mene kad kod mene sloboda i velika.